Dobro došli u novi video. Upravo smo krenuli na Ljeljen da namontiramo šator ili čadru ili kako god volite. Da namontiramo boks za sutrašnje trke. Malo nam seku put, malo ovo, malo ono, malo su neki radovi, ali sve okej. Ništa, peace out, javljamo se kad nađemo Vula. Target locked. Nećemo, ajde ulazi. Čuvaj se, nevjerovatno je prljav. Ja sam čist. Frate, nemoj mladiti. Neki su sredini stavili tako dole na snimci. I kvas jedan od cijela. Ja, kako ulazimo u boks? Ili imamo opet one nalepnice, narukvice, nešto? Da, ima nalepnica za ovo. Kad se ubacimo u kola? Svaka. Majke. A dobro, neće baš da se bahati. Uđe da nam povi licencu. Šta će mi licence? Kako će nas uđe toliko u boks? A ne boj se. Ne boj se. Vole, svaki put kad si to rekao imali smo neki problem. Ali bilo nam je zabavno. A bilo je zabavno uvijek. 6.5 hours later. Kad ne vidi koliko je lepo, vrate, može drugo. Automatik, vrate, DSG. Koliko je lepo, vrate. Ovako je najlepše kad je ovako tmurno i prođe sunce. Da, to je sve staza. Jel će bude nenormalno, vrati. Joj, kako se... Ja volim mnogo kišice, da se razumije. Ja sam bio. Ja platište volim samo tako, ali ovo je tvrda staza i volim kad ima kroz. Vidim. Ja mislim ti ćeš šaltati DSG, mi si isključio odjednom, vrati. Pa, da nisam, da sam se uhvatio za menjač, otišli mi pravo. Može i da. Ne vezi. Ali brzi snimak. Pravo, po levo i ono. Dobro. Vule, zaboravili smo motor, brate. Fuck. Nema pet. Jedina ima. Sve je ostalo isto. Što se tiče elementa. Brate, koliko će lepo da bude. Možda padne ti sad. Jedina Ja bih volio da pada da nestane. Pa nema šanse. Suvo da ne može da nastupiš. Sva su juče i danas su sad, ali ne već.
čim malo. Non stop. Idu tamo, jedu. Od jučer. Ali vidiš, gledaj. To je sve glas. Ovdje mora da ukaciš 2-2. Ako ne uvatiš 2-2, uvataš 1. Zavataš na gidan i padaš. Brate, ali koliko me nervira što se na kameri ne vidi koliko je ovo jebeno strmo, brate. Išli da ovo zadnje. Možda da kreneš ovdje. Mora pa da ga hitno tako da 120 km. Ja učem ovo 4 km razlija. Nego sam trebao snimiti stazu dronom, ali ne vezi. Ali ako bude kiše, nema drona. Ne može. Neće da pada cijel dan kiše sigurno, ja bih volio ili ne. A neće pada uopšte. Škoda smeta. Why are you running? Why are you running?